Idemo samo hitovi. Da li je istina da je Dado trebalo pesmu ponovi za mnom, pa mu uzela Vesna? Da. Pa što? Pa nisam mu ja uzela, meni su dali. Jeste, Damir Handanović je to pravio za mene, za jedan album, generalno, i onda se nismo nešto na kraju dogovorili oko čitavog toga. Mnogo skupa bila. Da. Tada je počeo da diže cijene žestoko. Da. A pesma je fenomenalna, zaista. A onda mene zvala Marina. Slušaj, imam jednu pesmu, ovo samo mu se stida pevas. Ali moraš da se takmiči, se rekao, šta da se takmičim, s kim da se takmičim ja? Pink festival. Kažem, nemoj da me zezaš, kako takmičenje, se ja takmičim tamo sa decom. Ne, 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 moraš, Milica takođe je, pesma, Ma kažem, ljudi, nemoj, ja ću da budem specijalni gost, mogu da budem u žiriju, ali se takmičim, baš ne ide. I Boga mi ne vredi, ubediše me dobro. Poj, pobedi ti. Pobedi ja u svim varijantama. Sad idem ja kući. Noć. Odavde, Šimanovaca za Beograd, zove Marina. Popisam im se na mladost.